Kristinin koncert raspevanih kristala. Wow, to je prelepo, ali... Krista, zabrinuta sam. Kasno je, a naše porodice nas uveliko čekaju. Ne brini se, uživaj! Uživaj u prazničnom duhu! Nijedan dan kao Vaselija nije da ne poveruješ ti. Da bi shvatila, evo, pokazat ćemo mi tu magiju što volimo svi. Idemo! To je jedini dan da jednoroci dođu, da ledom vajaju. Kako zabavno je, s ledom igraju se i deo raja naprave. Mi smo poznati, svi čarobni i magični, posebno na ovaj dan. Ali čudo je tu jer su prijatelji došli nama na proslavu. To zvuči sjajno baš, zakasnit ćemo, znaš. Samo lice da popravim. To je jedini dan da sirene tu skaču, retko su na obali. Dok raja mašemo, dok svi ovde plivamo, jer Vaselija je prava to. Jer Vaselija prava je to. Krista! Znam da moramo da krenemo. Hoću da kažem ja, praznik je taj, pogoda je vreme, svi smo zajedno jer je Vaselija.